Edest, ljudi, dobrodošli u Skyfall! S vama je Jovafull TV, ljudi, danas igramo novu mini igru na Mineplexu. Okej, znači, evo su ta neka tri kita koje može koristimo i frisu, jej. Znači, ovo je neka nova beta mini igra koja je mnogo interesantna, ali mnogo, mnogo teško. Nisam ni vidio da imam. Ček, su ovi si kitu iz meni čini? A, nisu? What? Ali jesu, bre. Jouster, čekaj. Spister daje, okej, okay, okej, okej. Aaaa, to nisam znao. Znači, nisam bio video što najgore. Knobak, ne treba mi to. Nope, nope, ja ne znam koji mi default kit što najčurnije. Da, dobro. Okej, okay, o čemu se to radi sad? Zamislite, kažem Hunger Games, ali sa krilima. Je, yeah, zvuči jako interesantno, ajde pravo. Idemo, dalje. Da, naravno, na početku moram mi zabaguje. Ta je nekako mnogo čudno ovde. Pošto ima dosta bugova, joj, otvori se mi sviča slan. Mnogo bugova sad imam, ovo ima mini igra. Problem s tim je što lupam kada jedem, ne ide lepo, uopšte. Znači, ne da mi da jedem, trenutno mi i ne udari. Da! Da! Nekom udario! Ok, idem na onog lika. Te nemo me vidiš, nemo me vidiš. Hop, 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 hop! O bože, lama me liko što čovjek bilo pratila. Ok, dolazim nazad, e sad, ovi prsteni mi daju boost! E, ta se zezla možda, čekaj, na, uđi u ovaj, BOOM! I zezla sam se skroz u stvari sad. A, idemo tamo na onaj Oreo, o ne, ići na ovaj cookies, cookie, BOOM! O, to već može, to je samo da jedan čovječ. Da please da jede, dobro, please, evite, e, dobro, ha, danas mislim nemoj da jedem. Znači, nekad nijem taj bak, da ne mogu uopšte da jedem, što je mnogo loše, enog lik, opa. Znači ovdje cilj ko ostane, ono, živ, pobedio je. Hello. Slime, au, au. Beži. Prođi kroz ovo, ne, dobro, yes. Oreo. Please, ne, ne mogu stignem. Ok, mogu, možda kroz ovo, please. Yes, idemo. Oh, koji comeback. Ću da jedem. I da poletim i prođem kroz ovo, yes, dobre, može ovako. A sad idemo vamo, se regenerišemo, pošto nemamo puno healthy. Uopšte nemamo healthy. Jedi jabuku. E, na ovo sam mislio, mnogo treba se pojede jedna jabuka, ali tako nešto. Okej, imam neki bug, nemo da vidim svoj oklop. Tj. Ne piše mi oklop ovdje u ćošku, tj. Nije u ćošku, nego ovdje kod srca. Što je mnogo loše, ali nema veze, navika je neka. Okej, gledam gdje su neprijatelji, jedno gledam tamo dole, ja moram da čekam se regenujem. Ima još dosta neprijatelja, čovječe. Da, ja sam mnogo loš u ovoj mini igri. To je PvP mi ide jako loš. O, letenje. Okej, ali PvP nikako. Jer sam najko novi sad PvP zbog cuba. Ali ovo, ne znam kako trebam da udarim, da samo spamujem. Da li radi ovako normalno ili da sačekam malo, nemam pojma. Pišite u komentarima, daj spomenu da spamam ovako na Mineplexu ili ne mogu. To je moje pitanje, da znam kako se pijem. Okej, još uvijek on je tamo lik i neki dolazi. Možda neki drugi lik dolazi, nemam pojma. Ovo je treći. O, prolazi. Okej, idemo. Idemo mi sad, I'm coming. Oooo, BOOM! Oh! Udario sam ga baš lepo. Okej, idemo. O, mnogo ih je. Mnogo vas je! Mnogo vas je, daj im prsten. U, ne mogu da im kod prsten. O, loše. Už ih prati, ne prati me, dobre. U, ja sam ubio likalan. Lol, lik je propao 100%. Kje? Nas četvorica, ja još ih ubio sam jednog lika. Nekako. Ne znam nekako. Ok, idem na ovog, nema vidiš. Ok, vidio mi je mislim. Ej, će kod prsten, padni dole, bre, ne. Ok, gleda lik zna da igra. Što je ekstra. Još samo trojica, evo ga lik dolazi, ne ide kroz prsten, ne! Kvamo bre, odsu, fail, ni ja ni on nismo se udari, to! Ajde, ne mogu skočiti, ne mogu udari, ajde, please, poleti, au! Ubio sam ga, ne ubio! A lik ima dijamantski mač, odakle ti? O bože! Što je ovo crveno oko mene, neka barijera? Nemam pojma, odjednom barijera nije otkud se stvorila. O bože, okej. Vinka, šta je, ovo je Argonaut, tako on mi daje ono da... 45 damage, više damage dok letim, može... Stunner, ovi kao... ne može lik da leti na jednu sekundu.
Interesantno. Neću to koristim trenutno. Kako sam selekto... Oh, what? What? Ne kontam, ali okej, ne razum. Idemo dalje kako god. Znači imam prvo padnem dole. Ponovno probam da se bijem neko. Ili se bijem ili da pobegnem drugo, sve ćemo da imamo. Samo da padnem lepo, okej, pao sam, please. O, može, može, prihvatam. Prihvatam. Mnogo lepe stvari, e, leti, leti. Leti, please, dohvati, da! Eh, dobro, dobro. Okej, malo hrane, dijamanti. U, mač. Ne znam šta je bolje od ovih dve. Znači, da li ovi mač ili ovo, šta brže. Što mi daje da više napadam, ne prijatelje. Ovo mi da udaram mnogo brže s ovim. Ali ovo je jače. Jel možda isto, ko zna? Ja nemam pojma. Ja nemam pojma. Vidim lika, okej, lik je već pokupio tu. E, prvo idem kroz prsten. A neko je već pokupio centralni prsten, to sam teo ja da uradim. Ne znam gdje idem. Gdje idem? Ej, još jedan prsten, kje? E, vidim lika. O, ajmo kroz ovaj prsten, da. Buuuu, mi taj možda bio fail. Ne mislim da treba da se prolazi ono ispod. Au! Ovo loše. Ovo je loše. Ajmo na drvo, idemo na drvo. To je bio fail. Moram da jedem, jer ću odumir od ove vatre, iz glave. Ok, malo sačekamo da nas niko ne vidi, nemo me gledate. Evo koristit ću ovaj mač, vidim čisto kako je. Mnogo ljudi na jedno malo mjesto. Ja ću bi imao lika, da ga borim. Opa, opa, ne idem u teamfight. Toliko, to je snimaš teamfight, ali dobro. Bum, ajde, dođu vam, ovdje je jedan. Ovdje je drugi. Dok ne vide s kim se bore, ne vredi. O, ovdje je treći, ja nemam oklop. Sorry, imam neki sad. Ke, ide za sad, super. Ubio sam trojicu jer su bili mnogo smotani. Lik mi napisao Đole car, hvala. Hvala. Eno ga još jedan lik, a ubit će me neko 100%. Znači 100%. Ke, imam bow, nemam bow. Imam strela, nemam bow. Ke, kako ja mogu dođem do nekoga? Tamo je pitanje. Ja nemo da poletim skroz, to znam. Nemam šanca, mislim možda mogu odavde do tamo. Uff, već je neko pokupio. Parni, o, pada, pada, nemo se vrati, gotove, pada. Hahaha. Ti dođi vamo, neee, o, zapalio se lik, možda imam da umre. Umri. Te mogu da idem čovječe, ne znam kako mogu se vratim sad, to je moj najveći problem. Promo da, tamo, ne, nema šance. Sam dovoljno visoko. Ako bi se popeo ovdje gore. Odavde, tamo, mislim da još uvijek nemam šance. Ajde, dolazite vamo brej. Vidim da je lik jedan je tamo. Evo tamo, baš se vidi tamo. Gdje je drugi lik? Treba mi patofan isto. Gdje je drugi lik? Nemam pojma. Ti, au, gdje? Gdje, zezdo me je, zezdo me je. Nisam očekivao, au, neko došao njega. A tako? Jup. Sad svoj virun. Virun. Ubili su se. Okej, samo jedan lik ostao. Da to neko bi bio napao. Ja mislim da mogu da idem proti njega samo, ne, krene na... Ajde, idemo, ne može dohvati, može dohvati lanu, what? Waaa, o božo je lik poleteo, kako? Sam, kako? Hoću ja? Vrati ti vamo, brej. Čekam ja tebe, ne znam ja gdje si ti otišao. I gledam, može da ide do tamo suhoti, a? Da probam? Neću probam pa ako se... Neee, ja ne mogu. Gdje je ovo li, kad ulaz vamo? Ja ići će na drop. A drop je ovdje, ajde. A ja ga dolazi lik, ajde. Spremam sve ja na tebi, idemo. Mano, o, ajde, šta je bilo? Ajde dole. To, pobjeda bre ljudi, idemo. Idemo kokoške bre. O bože, GG. GG, ovo je bilo lepo, ovo je bilo lepo, iću hub, čisto mogu brže da upadnem u drugu partiju, bože, ovo je bilo lepo.
A on je kriv. Treba još odavno da sleti dole da se bije sa mnom. A ne da vuče kao da čeka nešto sa Regen, otko znam. I da mu udaraju samo jednom, ubio bi me. 100%. Ja bi umro i ćao. Argonauts. Veći damage dok letim. Znači letim i BOOM. Mnogo više damage nego pre. Okej. Spremno smo da pobedimo još jednu partiju, ali izgubit ćemo jer nemam pojma da igram u stvari. Nema veze. Okej, evo je tamo ogromna krofna. Neću da imam na krofnu, iću tamo, novo. Ću da uspijem, oh, legs, legs, nije fair, legs. E pa to je bio fail. Evo ga neki cookie, idemo na cookie. Please cookie, ne cookie, mislim cookie, dao sam dosta cookie i hrani i svega toga. A meni treba, meni ne treba cookie. Meni treba konkretno oružje neko. Ili može i oklop, prihvatam i oklop, okej, VOOM! Please, please stigni, please stigni, ne ustignem! Tamo je jedan lik, ovo 100% već pokupili, nemam oružje ljudi, šta je ovo? Šta je, oh, možda ovdje, op, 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 oh, u zadnji trenutak. Okej, ima, a ne! A moja elytra je disabled, ooo, neko mi gasi moj, moja kri, o, ja sam gotov, u, ja sam gotov. O, neko se vratim u fight, ne znam kako, nema oružja, nema ništa. Nema mi jurite, nemojte, ja sam dobar, e, sve ne, ne vredi tu, ne vredi tu. Novo, please, please, šansa. Šansa! VOOM! Pokupi još ovo, please, please, za super boost! Za super boost! Ti, ništa nismo radili upravo sada. Ma ja smo pobjegli malo. Ono, najmanje bar, super malo. E, ubij tog lika, ja ću pokupit njegove stvari. Ne na mene! Ne na mene! Dobre. Ubij nekog lika, pokupim njegove stvari, please! Ja bežim, jer nemam oružje. A, ne! Sad će lik dirna na mene, što najgore. A, please, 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 nema mene! Nema mene! Koliko lošo stvari, kako se vratim nazad sad? Okej, probam ponovno kroz ovaj prsten. Uuuu, BOOM! Imam sad, please, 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 to idemo, super boost! Aleluj, aleluj. Još uvijek nemam oružje. U, imam pantaljone sad barem. Jel, ali nisu stavio bio kapu. O, koji fail. O, mač, nijotkud, hvala ti, bogu i Minecrafta, hvala vam. Gdje smo dakle, o bože. Dakle, mač, nijotkud. Ke, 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 vidim te ja. Vidim ja tebe kako letiš tu i nešto pokušavaš, ali ne može to kod nas. E, ti, da, e, ide na tvoj ostrovo sad, dajte. Let's go mono on mono! Oh! Oh, dobre. Idemo ja i ti, neprijatelji, najveći, BOOM! BOOM, idemo! Oh, oh! Dominacija, idemo ja i ti, let's go! Nik ima dina prsten, nemoj dina prsten, pizdo jedna mala! Kaj pizda, nemoj da verem. Ow, ow, likuju, lete, odbijaju se, rade parkour, trikove, otkud znam, dođi vamo prije se bijemo, ajde! U vomu! Nema tamo dole ništa, nemaš ti vremena, ne, dozi, jao bož! Neee! Nije fair. Ja sam sam ovde, nema nikoga. Što neko dođe mi pomogne malo, se zezamo zajedno, dumiramo ko ljudi. Nisam ne znam kako treba koristiti oni boost, trebam kao da idem polako ka dole. U, brate, ovo treba još da se radi, i ovo isto, au, čoveći. Hajde, idite dole više, se bijemo, šta radite brto? Ne mogu li tamo na kukiju. Ne mogu da idem tamo na kukiju, eh, ću probamo ovako. Opa, opa, buuu. Sad dole, pa gori! E, to je bio fail. Ajmo polako nazad, idemo na... Mora se bijemo... Leđa! Lik će dođe, pokupit će... O, lik je cheater, what? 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 A, ne, još jedan, došao na mene! No!
Ne, boost, klik i pokupio moj... Ne, brate, šta se upravo sad bilo desilo? Liku ima, bombarduju me. Bombarduju me bukvalo. Okej, okay. Idemo na još jednu... Brige, poslednju partiju, sada vidim. Hello. Hello. Ćao. Imaš jako lepu facu. I ekstra... ekstra sluške. Da, jako fine sluške imaš. Okej, okay, stunner... Aj, koristimo stunnera. Imamo kako... Da li mogu samo jedan to da iskoristim ili više puta? Ako mogu više puta, ona ekstra. Ona znam kako, što se desi... To je stvari ta barijera, da. Ono kada mi bude crveno oko mene, kad ne mogu da letim i sve to, brate, koliko to u stvari diluje damage, ja ne mogu da verujem. Ali dobro, će pobedimo, ne brinite se, će pobedimo. Malo prije bilo je blizu, bilo je jako blizu. Ke, okay. Jedna Pokemon lopta, jako nije Pokemon lopta igla kao sushi. Zato što jeste sushi, mislim, ili ni? A, nije sushi, to je čovječ ovaj... Spašavanje. Gumaz. Oh, oh. Ti došla na mene, a? Ćao! Samo ćao! Da bil! Ćao! Daj mi samo neke hrane. Može i pantalone bolje. A nisam nikad nijemao pantalone, okej. Okay. Imam puno hrane, što je ekstra. Okej, okay, idemo na sredinu. Da ode... Oh, bože! To nisam teo da se desi. Ne veze, dolazim ja po vas, ne brinite se. Hello. Lik je propo. Okej. Ovdje je sve pokupljeno. Nije hrana pokupljena. Nije još nešto, please, dobro. Još hrane. Prihvatam. Sad, gdje idem? Imaš mnogo ljudi, gdje idem? Nađite se. Nego lik tamo leti. Ima neko gore, ne. Ja sam mnogo visoko, to je problem. Evo neki lik sad poleteo, baš ono, otišao daleko. E, idem ja na tvoje ostrvo. Dolazim po tebe! Ćao! Kako ti iskoristim? Ja njega kad udarim, ugasim mu krila. Sad sam satio. Okej! Okay. Pokupimo to. Odnemo mu ništa. I gledaj, kad ga udarim, onda dobijem. Ili možete na desk klik na njega? Ne, nemam pojma. Ok, tamo nema nikog. U nas četvorica ostalo. Ok, Zašto stojim na jednom mjestu, šta? Ili oblak? Mi je oblak dealuje damage. What? Nemam pojma. Ajmo negde. Ne znam samo gdje. Ali ajmo negde. Gdje su ti moji likovi? Pa lako shiftamo. Vidim lika skroz dole. Okej. Znači, samo dvojica. Vidi, to je bug. Jedva mogu da pojedem. Vidio sam lika, poletao je skroz dolje. Nije skroz dolje, dobro. Gdje ste pizde da vas Jolly Full ubije? Nećemo na vodu. Čekaj, pojedam još ovo jednom. Ajde, dozvamo, bre! Alo, bre! Let's go! Boom! Oh, yeah! Oh, bož. Imam neke potofne, nema. Samo jedan lik, ajde! Samo jedan, jedini lik! Gde si? Gde si? Imam kompas. Ali gde si? Lik je otišao negdje gore. Nekom ostrvu je, ne znam na kom, ali na nekom isti. Sad da vidimo da li možemo da iskoristimo ovo i da... Mislim da je ovo bolje. Može ovo je bolje. Okej, a šta ja sad radim? Šta god luck, ne znam ni gdje si. Mogu napravim mač? Napravit ću dimanski mač, čovječ. Mi imam što pić. Imam ovo. Imam dimanski mač. Je! O baš. A, kako? Gdje je velik? DC Kroz dole. Skroz dole. Zbijem se li Conference Square. Hello. Idemo.
Ajde, ajde, to pobjeda ljudi, yeah! O! Ta je bio lepo, GG! GG, ovo je bilo lepo, ovo je bilo mnogo lepo. Ok ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, ostavite like i pišite u komentarima da li želite da nastavim ovu mini igru. Mislim da je Skyfall, jeste Skyfall je. Tada ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!